Reče. Izvolite. Prijatno i doviđenja. Molim vas, i kapa je bila sa kaputom. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Hvala najviše, prijatno. Prijatno, doviđenja. Jel može? Nažalost, ne može. Kako bre ne može? Jednostavno ne može. Gospodine, to je moja kapa. Dobro večer. Izvolite. Prijatno, doviđenja. To kao prvo i prvo nije kapa, kao drugo nije vaša. Imao sam kapu. Nema potrebe za tim. To nije vaša kapa. I rekao sam, to nije kapa uopšte. Zovite šefa sale. Evo odmah. Dobar dan, ja se zovem Sale, a inače sam i šef ove garderobe. Izvolite, u čemu je problem? Ma mene si našao da zajebavaš, a ja tebi raspalim jednu šamarčinu, pa ćeš znati kako izgleda kapa. Lakše malo. Gospodine, ja ovde radim u garderobi 10 godina. Valjda ja znam kako izgleda kapa. Ono tamo nije vaša kapa. A šta je ovo ako nije kapa? Pa i znate kako? Po mom stručnom mišljenju, to je neki zakržali kućni ljubimac. Zakržljali kućni ljubimac. Da. Ma more marš bre u pičku materinu. Dobro večer. Navedite. Izvolite. Idemo, Pablo.